danas ćemo testiramo jednog freerunning atletu u jednom od najtežih calisthenics izazova na svetu. A u pitanju izazov gdje se radi 50 zgibova i 100 sklekova za manje od 5 minuta. A taj freerunner ću danas biti ja. A što se tiče samog izazova, jedino pravilo njega jeste da se odrade prvo svi zgibovi, pa onda svi sklekovi, što ovaj izazov čini poprilično teškim, čak i iz razloga što sam gledao neke druge ljude koji nisu uspevali, a bave se ovim calisthenics sportom mnogo i ozbiljnije i duže od mene. Tako da ja nisam siguran da li ću ovo uspjeti, ali vam obećavam da ću dati sve od sebe, tako da to jeste poenta ovog klipa. Tako da, without further ado, let's get this shit done. Deset. Menjamo grip. 15. 20. Hoću što pre samo završiti s zgibovima, jer je to najveći problem. To najviše mi drago. Pet. Trideset. 35. Još 15. Već si se napumpao. Ovo je bilo 39 postavljeno. Još 11. Brate. Si mu radio 2, mislim. Ovo 47. Ajmo bre. 43. Ajde, barem po 2. 45. Još 5. Nema, bicepsi su, znači, kao je, prepumpaj. 47. Ajde. 47, 48. 49. 50.
2. Dvadeset Ovo je bilo 25. Idemo. Četrdeset pet. 50. Koleno malo zad. To je bilo 50. Ajmo tempo. Sada. Šezdeset. Još 40. Ajmo li. Deset. 70. Još 30. Šest. 7. 80. Posljednjih 20. Nešto na kolan sad zase. Ajde došao. Još 20. 6. Još 10. Ajde prekači. Ispucamo svih. Šest. Još jedan. Još jedan. Tebra koleno počelo nam izazvat nešto u sred izazova. Ja sam povredio koleno. Ja se nadam da sam sve izbrao kako treba, jer nisam imao niko ni da mi broji, ni da mi gleda vreme. Dajte mi samo 1 minut. Odmore malo, chill. Ništa ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nisam siguran da li sam uspeo, zato što ja nisam mogao da pratim vreme, ali sam poprilično zadovoljan kako sam radio. Trudio sam se maksimalno koliko je do mene da uradim korektno svaki rep. Naravno koliko mi to bilo moguće iz razloga što ova šipka malo niža i nisam mogao da budem potpuno ravan u donjem delu tela. Ali ponavljam da sam poprilično zadovoljan. Ako želite da vidite ponovo da pokušam ovo možda u budućnosti, da probamo da oborimo taj rekord, ako sada nisam, ali nešto sumnjam. Pišite mi dole u komentaru i ako imate ideje za neke druge izazove. Tako da to je bilo to od mene, do sljedećeg klipa, vidimo se, ćao!